Dobar dan. Hiruška klinika Nikola Spasić, kliničko-bolničkog centra Zvezdara, poznatija kao gradska bolnica, jedna je od najstarijih i najvećih zdravstvenih ustanova u Srbiji i regionu, u kojoj godišnje se uradi nekoliko hiljada operacija iz oblasti hirurgije, ortopedije i urologije. U ovoj emisiji govorimo o pomeranju naučnih granica u operacijama hernije. To je svakako medicinski izraz, a svi smo mi čuli i to je u stvari vrlo često oboljenje, bruh ili kila. 2012. godine u gradskoj bolnici u okviru hiruške klinike primarius dr. Vladimir Cijan je pokrenuo i rukovodio osnivanjem jednog specijalizovanog centra za lečenje preponskih hernija. Ovaj hernija servis je organizovan po posebnim principima savremene jednodnevne herniologije i do sada je tako operisano više od 3000 ljudi. I pretpostavljate, čekamo primariusa dr. Vladimira Cijana u studiju, upoznajte ga kroz kratku biografiju. Primarius dr. Vladimir Cijan, specijalista je opšte hirurgije. U zvaničnoj biografiji piše da je posle diplomiranja na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu i obaveznog lekarskog staža specijalizirao opštu hirurgiju i kasnije postao primarius. Dodatno se stručno usavršavao u Sloveniji i Italiji. U hiruškoj klinici Nikola Spasić, kliničko-bolničkog centra Zvezdara, radio je prvo na odeljenju abdominalne i onkološke hirurgije, a zatim više godina je bio i honorarni asistent na predmetu opšta i ratna hirurgija Stomatološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Osnovao je Centar za preponske hernije, Hernia Service. Bio je šef odseka za herniologiju hiruške klinike, a danas je zamenik direktora hiruške klinike Nikola Spasić, kliničko-bolničkog centra Zvezdara i načelnik odeljenja operacionog bloka. Član je Udruženja hirurga Srbije i Srpskog lekarskog društva, od koga je i dobio posebnu zahvalnicu i plaketu. Potpredsednik Udruženja hernijologa Srbije. Aktivno učestvuje u radu Udruženja za ambulantnu hirurgiju Srbije, Hernija društva Velike Britanije, kao i Evropskog udruženja hernijologa. Autor ili koautor je preko 40 radova, naročito iz oblasti herniologije, koji su saopšteni i publikovani u domaćim međunarodnim časopisima i na stručnim skupovima u zemlji i inostranstvu. Koautor je nacionalnog vodiča dobre kliničke prakse za dijagnostikovanje i lečenje inguinalnih kila odraslih. Ono što ne piše u zvaničnoj biografiji je da obavi godišnje preko 400 operacija raznih vrsta hernija, i svi njegovi pacijenti izlaze iz bolnice srećni što su rešili problem kile, ali i zato što su imali prilike da upoznaju, po njihovim rečima, velikog doktora i velikog čoveka kakav se danas retko sreće. Čak mu i pesme pišu. I pre nego što se fokusiramo u stvari na nauku i na to optimalnije lečenje hernija, da nam objasnite, molim vas, prvo sam pojam. Šta je uopšte hernija? I ovde govorimo o hernijama prednjeg trbušnog zida, isključivo, koje su i najčešće. Tu ona predstavlja prodor trbušne maramice koja se slaba mesta na trbušnom zidu. Da li su to oni to prirodni otvori ili veštački, zavisi od njene geneze, to jest postanka i, da kažemo, životnih okolnosti. Mi na trbušnom zidu, prednjem trbušnom zidu, koji se sastoji od nekoliko grupa trbušnih mišića, njega najlakše možete razumeti kao jedan oklop koji kreće od kičmenog stuba i obavija, je li tako, ovde, i drži nam trbušnu duplju i sadrže trbušne duplje u svojoj poziciji. Kao jedan mantil koji je zakopčan ovde jednim rajfrštosom. Pogotovo zato što ovde stoje dva glavna trbušna mišića koji se zovu rektusi, rektusi i abdominisi, i koji se spajaju sa kosim mišićima koji idu sa strane. Recimo, kile se najčešće javljaju na nekim slabim mestima, a to su njihovi spojevi, spojevi kosih mišića sa pravim mišićima, spoj dva prava mišića i neki prirodni otvori koji se nama javljaju u embriogenezi. Jedan od njih je pupak i ono što je najčešće, to je prepona. Negde mnogo više kod muškaraca nego kod žena, recimo 12 prema 1 dobijaju češće muškarci preponske kile od žena. Tu se dešava prodor trbušne maramice kroz inguinalni kanal, jer
negde pred rođenje kod muškog deteta dolazi do spuštanja testisa u mošnice, a samim tim spuštanjem on pomera jednu grupu mišića na trbušnom zidu i pravi jedno slabo mesto. Kaže se, i negde se postaje, kaže da je čovjek dobio herniju kad se uspravio. Kod žena takođe imate u prepunskom regionu hernije, a one su opet isto vezane za njihovu specifičnost. Tu su češće butne hernije koje prolaze kroz otvor gde nam krvni sudovi za noge prolaze iz trbuha, a negde se videlo da anatomija ženske karadice je takva da je to mesto predispozicija za javljanje butnih ili femoralnih hernija. Učestalost hernija je jako velika, a da li je to u stvari i jako staro stanje? Da, može. Mislim, od kad je postanka, ajde da kažem, sa savremenog ljudskog roda i ostalo, možete misliti koliko je to hernije i ostalo. Operacija prepunske hernije i opšta operacija hernije je najčešće opšta hiruška operacija na svetu. Preko 20 miliona hernija se uradi godišnje. Oko 850 do 900 hiljada u SAD-u, 200 hiljada u Velikoj Britaniji, oko 150 do 200 hiljada u Nemačkoj, u svim tim razvijenim zemljama. Mi ovde nemamo jasne podatke i registar koliko, ali generalno u svakoj bolnici koja je opšteg tipa, koja nije tercijarna ustanova pa se bavi samo jednom patologijom, 25% operacija opšte hiruških čine operacije hernije. To mesto koje ste rekli slaba tačka, je li to greška prirode, naša greška, šta je? Kao i sve u životu, tako to je multifaktorijalno i ne možemo sve da podvedemo pod jedan. Pokušalo se i negde se vodi da možda nastanak hernija nazovemo kao bolest, hernioza i ostalo, ali to bi bilo isključivo u domenu da imamo poremećaj vezivnog tkiva. I to ima, to postoji. Znači, to su pacijenti koji imaju slabost vezivnog tkiva i setit ćete se, to su oni pacijenti koji imaju aneurizme, proširenje krvnih sudova, koji se operišu kao vaskularni pacijenti kada morate da im zamenite taj deo krvnog suda. Oni su, posle se videlo, pri zatvaranju trbušnog zida obavezno dobijali hernije. Tako da nisu imali taj broj kolagenih vlakana koji ojačavaju i praktično prave ponovni trbušni zid. Ako bi tako gledali, to bi možda bila neka greška prirode ili negde da imate. Ovde uglavnom imate urođene kile, to je kod beba, i one se javljaju ako se neki prirodni otvori ne zatvore. To je pupak koji, ako ima dete kilu, čekamo do 2 godine, i naravno ne u prvoj godini se ne operiše ako ne smeta detetu, jer ono još nije prohodalo. Kada prohoda i kada počnu trbušni mišići da rastu, da rade, gleda se da li će se zatvoriti kila. Ako se posle 2 do 3 godine nije zatvorila, ta kila treba da se operiše. I imate, znači, prepunske kile kod dece, kada se neki delovi trbušne maramice uz tu semenu vrpcu ne zatvore, takođe su predmet operacije. Druga velika grupa su stečene kile. To su kile kod odraslih ljudi. One, zovemo ih stečene, jer se dešavaju životno. Znači, podizanjem jakog tereta, napinjanjem, raznim vežbama i ostalo. Morate razumeti da trbušna šupljina ima jedan određeni pritisak u njoj. Kada ležimo, on je oko 0 do 2 mm živinog stuba. Kada ustanemo je 4, kada kašljamo je 6, kada podižemo neki teret je 12. U svakom slučaju, trbušna maramica stalno gura i pokušava da pronađe negde prostor, ili tako da prođe. E sad, ako imate slaba mesta, kao što je nama, muškarcima, prepona, ženama, pupak i ostalo, ona će u nekom trenutku možda proći, možda neće. Tada nastaje hernija. I to je procep, jednostavno, koji ne možete nikakvim vežbama i nikakvim manipulacijama da izlečite, sem, što vam je sada jasno, nekim zašivanjem ili zatvaranjem tog otvora.
I ono, kad ja kažem mojim pacijentima, kažem, kada diagnostikujemo herniju, ja kažem, nažalost imate herniju. Oni se sad to uplaše, pa kao, zašto nažalost? Pa kažem, zato što je jedina mogućnost da izlečite operacija. Opet brzo pređemo na onu drugu situaciju, kažem, na sreću imate herniju, jer one se lako operišu, imamo dobre rezultate, pronađene su dobre metode operacije, brz povratak životnim aktivnostima itd. itd. I treća je jako velika grupa postoperativnih hernija, koje su isto značajne. Negde se računa da znači, oko 20% svih operisanih ljudi koji, recimo, vršite otvorene operacije u trbuhu, dobije postoperativnu herniju. Tu se desi iz raznih razloga, nekada infekcije rane, nekada lošeg hiruškog materijala, loše hiruške tehnike, jednostavno gojaznosti pacijenata, pušenje je jako značajan faktor rizika za zarastanje rane itd. Ne dođe do spajanja tih prišivenih ponovno delova trbušnog zida, tako da je to opet jedna velika grupa pacijenata koju treba operisati i ostalo. Sada, uvođenjem minimalno invazivne hirurgije, praktično rada sa malim otvorima, taj procenat je smanjen, na sreću smanjuje. Pre nego što nam govorite upravo o tome kako operišete, da mi prvo čujemo vaše pacijente. U životu ne zna dok da stanem, dobih kile s oba dve strane. Načuo sam u drugarskoj priči, to se operiše u gradskoj bolnici. Mili Bog je sa mnom sreću hteo, najboljeg hirurga sam sreo. Primio me ko pravi delija doktor hirurg Vladimir Cijan. Pregleda me, u svoj tefter piše kad može da me operiše. Pristao sam ne razmišljajući, drugi dan se reče ide kući. Dobre sestre kao prave vile, uvek su nam na usluzi bile. Ljudski pristup pacijentu prija, pesmom im se zahvaljuje, Čeperković Mija. Ima pesama još, i priča, i samo reči hvale. Operacija traje prosečno 50 minuta. Neposredno posle operacije, pacijent može da hoda, uzima tečnost i hranu. Preko 95% pacijenata je izrazilo zadovoljstvo pruženim tretmanom, dok je stopa komplikacija bila minimalna. Ja sam juče došao kod doktora Cijana. U 8:30 sam legao u operaciju salom, čini mi se oko 8:30 da sam izašao i od danas ide kući, tako da ni 24 sata bukvalno neće provesti u bolnici. Problem sam otkrio još pred 5 godina, je bila mala kila stomačnata, ona se širila vremenom. Pošto sam radio fizički dosta i zato je došlo do širenja sve više i više, javio sam se ovde na Zvezdaru KBC. Operacija je protekla baš brzo i ekstra, znači nikakvih problema, ništa. Da naglasim, doktor Cijan je stvarno ekstra doktor, tako da osoblje isto, znači i sestre medicinske. Odlično se osjećam, to je neverovatno, ali prvo što sam prvi put u bolnici, nisam znao šta, kako se radi i kako da. Treba, ne treba trpeti i treba ići kod lekara i završiti šta treba i ići dalje život. Još 63 godine bit će to sve kako treba. Pre priče o hiruškom lečenju, mislim da smo u stvari negde ostali dužni. Kažemo, koji je zlatni standard u dijagnostici? Pa ostao od srednjeg veka do danas klinički pregled. Prvi od toga je vizualizacija. Znači, pogledamo pacijenta u stojećoj poziciji kada on podiže pritisak u trbušnoj šupljini, da li stvarno to se vidi na trbušnom zidu nešto da je iskočilo, da li je neki otok na nekom mestu. Pogotovo vi kao lekar koji se bavi hernijama gledate specifična mesta gde bi to moglo da bude. Potom idemo na pregled koji se zove palpacija ili opipavanje tih mesta. I to je taj čuveni Valsavin manevar. To je znači napinjanje ili kašljanje, znači povećavanje, ono što sam pričao, trbušnog pritiska i praktično da vidimo da li će sada da izađe ta trbušna maramica kroz to oslabljeno mesto. A koliki taj procep treba da bude veliki, izvinite, da bi prošla trbušna maramica? Može da bude jako mali. Naročito na ovim ovde srednjoj liniji gde se spajaju ova dva trbušna mišića, ona može da bude manja od recimo polovine moga nokta.
ali pravi jedan fenomen pečurke, kada izađe kilna kesa, pa ona i taj trbušna maramica sa pripadajućim nekim masnim tkivom koji tu stoji i pravi jedno kao stablo, a gore vam se pravi veliko deo od masnog tkiva i ostalo, koji ne može više da se vrati. I čak ona izgleda mnogo veća. Mi kažemo da, kilna kesa je velika, a kilni otvor je mali. Evolucija hernije je da se povećava. Ona se neće nikad smanjiti, samo će se povećati. Samo može da bude veća, da komplikacije budu veće. Vi ste operisali u stvari seriju izuzetno velikih hernija. Da, jedna procedura jednog južnoameričkog argentinskog hirurga Goni Morena, koji je tog 47. godine napravio tu metodu. Ukratko ću objasniti o čemu se radi. To su postoperativne hernije koje su imale relativno mali otvor koji nije zarastao. E sad, kod njih su izlazila tanka creva i debela creva povremeno, ali ako je to pacijent zapustio, ona bi sve vreme izlazila i ostajala u kilnoj kesi. Trbušna duplja bi se time posledično smanjivala, a creva bi dobila novi dom, to jest kilnu kesu, koja je velika bila i stajala ispred. Sada, kad biste vi klasičnom operacijom otvorili to i probali da nagurate creva, došlo bi, kako ja kažem, gužve u liftu. Znači da u jednom liftu za četvor osoba uguravate, pošto se smanjila trbušna šupljina, 12 ljudi. I tu se videlo onda, nažalost, pacijente neke, kada ste vi to zatvorili nekom mukom, da bi došlo do povećanja intraabdominalnog pritiska koji bi pritiskao na glavne krvne sudove, dijafragmu i dovodio do fatalnog ishoda. Onda je taj Goni Moreno razmišljao kako to da radi i uzeo je jedan veliki špric, ubacio jednu iglu i ubacivao je vazduh u trbušnu šupljinu i praktično širio. Mi smo to malo, a i njegovi naslednici su to malo unapredili, pa smo iskoristili aparat naš za laparoskopiju koji pod jednim određenim pritiskom ubacuje ugljen dioksid kroz tu iglicu i time proširivali tim ljudima trbušne duplje i onda smo uspevali da ubacimo tako, taj sadržaj bez nekog pritiska. I ti ljudi su odlazili kući. Opet moram da kažem, to je jedna idealna metoda kada nemate neke tehničke stvari. Danas su izmišljene i mrežice i ostalo koje možete da ih zakačite, a da ne zatvarate ceo trbušni zid. I recimo najnovija metoda je da ubacujete u mišić botoks i koji praktično vrši paralizu mišića. Da. Od njega onda širite i time omogućavate ponovo da se vrate trbušni zid. A koji su principi rada hernija servisa? Kako ste vi to uopšte krenuli da formirate? To je zanimljivo. Pa bavio sam se hernijama i onda sam video, kad sam ja došao u gradsku bolnicu, hernije su operisali i ležale 7 dana u bolnici. Tek dođete, pa vas pripremi anestezijolog, pa idete u opštu anesteziju, pa vas operišemo, pa vas previjamo, pa zahodate i tako da je 7 dana je bilo za hernijom. I kako se to razvijelo, kako sam ja čitao tu literaturu i ostalo, video sam da ljudi počinju da je negde na zapadu to se skratilo vreme i tako dalje. I da mogućnost operacije hernija je velika u lokalnoj anesteziji. Ovde se došlo do prave lokalne infiltrativne anestezije. Znači, na mestu reza koji biste pravili, vi biste dodavali onaj lokalni anestetik koji dobijete kod zubara ili koji dobijete za lokalne intervencije u hirurgiji. I videlo se da većina preplanskih hernija može da se operiše na bazi jednodnevne hirurgije. Da su jako potrebni mali rezultati i pripreme za to, znači neki checking interniste i recimo kod muškaraca urologa koji je prešao preko 50 godina, minimalan potreba za laboratorijom da vidite samo da je hemoglobin dobar i tako dalje. I taj pacijent bi iste sekunde, i mi smo tako i razvili ovaj hernija servis, 2012. u gradskoj bolnici, da pacijent kad dođe,
tog dana bude operisan, prespava kod nas i sutra da ide kući. Znači, od nekih 7 do 9 dana da su ležali, mi smo to smanjili na 2 dana. U zapadnim zemljima, gde opet sada ekonomija, osiguravajuća društva, novac je jako ušao u medicinu, jako to važno, oni bi odlazili posle 2 do 4 sata. Što je ovde objektivno negde bi moglo. Ba da sam ja malo uvek tu skeptičan kada nam uđu u medicinu osiguravajuća društva i ostalo, gde oni žele da stalno smanjuju troškove lečenja i guraju nas u neke metode da vidimo koliko možemo kraće, koliko to može sa manje materijala, koliko da bi negde, tako, negde ja vidim... Bilo ekonomičnije, ali ne znači da je bolje, da. Tako da ne mora svaka metoda da bude odmah i najbolja. Njoj treba neko vreme da proživi i da se dokaže. Ovde se jasno dokazalo da preplanske hernije treba raditi u lokalnoj anesteziji, na bazi jednodnevne hirurgije. Pokazao se vrlo, vrlo... Ja sam intervjuisao puno pacijenata naših vrlo zadovoljni tim. Ono što je bilo zanimljivo, možda kuriozitet za naš narod je bilo, kad mu kažem da odmah posle operacije može da jede, to mu je bilo idealno. I oni su skroz su budni. To je kao kad ste kod stomatologa. Znači, nemate neku potrebu. Znači, vi ste jednostavno to. Mi smo u tog hernija servisu pokušali da napravimo što je moguće prijatniju tu atmosferu. Ipak nije odlazak na operaciju svakodnevna stvar. Napravili smo jedan vodič za pacijente, hernija servis. O hernija servisu, namjerno sam ga nazvao servis, da bi ljudi zapamtili, baš tako. I uvek se smeju, misle da je kao servis za kola. Gde su pacijenti mogli da pročitaju sve o hernijama, šta ga čeka, taj prvi dan, šta će biti, kako ide operacija i sve. Vi lepo objasnite pacijentu. Šta ide? Kako ide? Pa čak, šta će da se dešava? On to prihvata i sa mnogo manje straha i praktično vas sluša i dobija to što ste obećali. I nikada neću zaboraviti moju mlađu ćerku kad je imala 5-6 godina, razbila glavu, dovela je kod mene. I ja joj kažem, ništa, kažem, samo se ti smiri, dobit ćeš jedan ubod ovde i ovde, poslušaj me, to će da te zaboli, ništa ono je dete, ništa nije plakalo, ništa. Znači, mi zaboravljamo negde u našem punom poslu, jurnjavi svemu, da sa pacijentom popričamo i da ga shvatimo opet i kao ljudsko biće koje ulazi sa jednim strahom, bilo kako da je to operacija. I ovo to je jako važno. I taj hernija servis je zbog toga uspeo. I jako uspešno radi već 10 godina. Ja verujem da ćete vi posle ove emisije imati još više pacijenata. Da, to se dešava uvek. A da li vi uspevate da vašim pacijentima, u stvari oni koji već dođu kod vas, tu već nema dileme za operaciju? Da. A koliko ljudi čekaju? I da li sama kila može da se iskomplikuje ako se zapusti? Apsolutno. E sad, to je dobro kod nekih hernija kada ljudi dođu. Iako je stvarno medicinski, kada vidite hernije kada ste dobili, ispravnije tako otići kod lekara, pregledati se i što je pre možda operisati. Što je manji otvor na trbušnom zidu, to je manja trauma za tkivo i brži je oporavak. Što je veće, više će da traje, više ćemo da radimo, veće će da bude otok i tako dalje. Ovaj hernija servis je napravljen i stalno naglašavam, čak i za... Mi smo pomerili granicu operisanja pacijenata, ajde kažem možda malo ovako, rekord nam je 98 godina. Znači, jako stari pacijenti mogu da se operišu. Kada se sa njim dogovorite, kada on dođe kao redovan pacijent, napravite plan, kad, šta, kako. Znači, operacije su u stvari potpuno bezbedne. Da, on ima isti prolaz kao i ja da operišem herniju. Znači, pacijent od 95 i 98 godina. Koji je u dobrom stanju, normalno, ako nisu neke važne stvari. On treba da dobije dozvolu od internista i ostalo. Kada dođete kao hitna služba, kada dođete kao ukrštena hernija, naravno stari pacijenti, oni obično ostanu na mašini za veštačku ventilaciju, obično dođe do isecijanja tog dela creva pre spajanja, povećane operacije, njihov
morbiditet, znači komplikacije, a čak i mortalitet skače na 30%. Ovdje imate 0,1-0,2% mortaliteta ili nemate, praktično nemate kod hernija mortaliteta, imate neke manje komplikacije i tako dalje. Sigurno sa mnogo znanja i iskustva je i osnovan hernija servis. Ajde da vidimo. Kile koje su zapuštene, one koje su na vreme operisane i sve to u hernija servisu. Sa više od 1100 operisanih hernija prednjeg trbušnog zida godišnje, Hiruška klinika Nikola Spasić kliničko-bolničkog centra Zvezdara predstavlja najveći herniološki centar u Srbiji i regionu. Ovde se operišu i nezamislivo velike kile. Uvođenjem hernija servisa i koncepta jednodnevne hirurgije u kliničko-bolničkom centru Zvezdara ostvarili su optimalnije i ekonomičnije lečenje, pojednostavljena je procedura i smanjeno vreme čekanja na operaciju, a ujedno se podigao i nivo kvaliteta lečenja pacijenata. Bez obzira koliko je kompleksna operacija, pacijenti svi do jednog izuzetno su zadovoljni. Evo još jedne pesme, na primer Tome Šimunovića. Ima jedno divno mesto, ne viđa se tako često. To bolnica ljudi nije, ovde vam se duša smije. Na odeljenju doktora Cijana duša vam je od radosti pijana. Tu ljubavlju leče ljudi, beznadežne u život bude. Doktor Cijan, Božija sluga, od njeg nemaš boljeg druga. Svakako ste znači i prisutni i na kongresima i nagrađivani, ali kako biste vi ocenili vaš lični doprinos? Dolazim iz porodice gde sam naučen da je neprestano o sebi pričati nešto lepo, neka drugi kaže. To mi je jedan stari moj prijatelj, moj kum, otac, rekao, ako pričaš o sebi, to se ne računa. Pusti da drugi pričaju o tebi. Ovo nemoj da računaš. Ali, ajde da kažem da ja sam zadovoljan ovom organizacijom, da smo negde podigli taj nivo i da smo se vratili, da smo opet, mi stalno negde kao jurimo za tom Evropom, iako smo stalno u Evropi. Naši lekari su fantastični i mogu da se snađu svuda i to pokazuju i u inostranstvu i ovde. I jednostavno možda čak i objavljujemo odlične radove i imamo odlične rezultate. Ali smo pokazali da možemo i taj organizovani deo da radimo. I taj servis radi. I radi evo 10 godina i dolazimo i zato je to najveći herniološki centar i pomeramo te granice negde tako da pacijenti mogu da dolaze iz svih krajeva Srbije ako dobiju određeni uput da budu tu operisani ako žele. I ono što hernija servis radi, tu dolaze specijalizanti iz drugih kuća. Mi smo, da kažemo, edukativni centar koji uče da bi u regionalnim centrima to sve prijavili. Ja sam jako ponosan da naša bolnica, uzmite recimo u odnosu na engleske bolnice i ostalo, tamo, iako pričaju da je najbolje to u lokalnoj anesteziji, samo 5-10% hirurga to uradi. U mojoj bolnici, znači u gradskoj bolnici, u odnosu na ovaj hernija servis i kako smo edukovali mlade, 75% nas, hirurga, može da uradi operaciju lokalne anestezije, što je po meni i svetski rekord. Negde, ako nismo u specijalizovanom hernijnom centru, mi smo u jednoj opštoj bolnici, univerzitetskoj opštoj bolnici, koja to radi. Za kraj ovog razgovora da negde zaključimo da je zapravo izuzetno veliki domet nauke u lečenju hernije i koja bi bila vaša poruka za kraj? Jeste, nauka tu razvija, razvijaju se metode, opet da ne kritikujem farmaceutske kuće i sve ostalo koji prave nam odlične aparate i te prostatske materijale koji su biokompatibilni, oni se ne odbacuju, oni su stalno u tkivu itd. Tako da oni nama jako tu pomažu i sa koncima i sa svim metodama i to je ono sve. Ali moj kraj je ono što svaki lekar mora i ako to pogodi, onda je on negde na vrhu. Mislim, to nije nikad, ne možete nikad budeti zvrta, ali vrlo jednostavno, primum non nocere. Znači, pomoći, a ne naškoditi. Ako vi to pogodite i ako odradite to,
vi ste onda negde vrlo zadovoljni i neko može da kaže da ste dobar lekar. Znači, ako ste odredili dobru metodu, pomogli, niste preterali, ne smatrate pacijenta kao objekat ili mesto za neki eksperiment, nego kao živo biće koje treba da se vrati jednom normalnom životu i ostalo. Ako to sve lepo izvagate, šta su dobici operacije ili gubici, i odredite neku pravu meru, vi ste onda, mislim, uspešan lekar. Drago nam je što smo vas upoznali. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. S obzirom da je tako velika učestalost hernija, ukoliko ste nešto propustili da pogledate ili predložite nekom da pogleda, ova emisija Dobro je znati nalazi se i na RTS platformi Planeta, kao i na zvaničnom YouTube kanalu obrazovno-naučnog programa RTS-a. Mi se vidimo sledeće subote sa novom temom. Svako dobro.